Još jednoj epizodi Gold Rusha i danas nastavljamo dalje sa našim kopanjem zlata. Znači danas sam već malo ušao u fazon. Sad ću da vam pokažem šta sam juče i danas naučio. Znači naučio sam da zabodem lopatu i da istresem lopatu. Šalim se naravno. Hoću samo da napunim. Samo da vidim ovako. Jednu stvar šta sam naučio. Znači bitno je da vam ove ti tepisi ili šta god da je to crno, da vam bude na što većem procentu, jer onda dobijete više parčadi zlata. Evo samo da napunim još jednom ovo i kontam da će biti na jedno 90, ako ne bude i na 100%. Sad ćemo da vidimo. Samo to da odradimo. Kažem, malo sam juče vežbao i danas, dobro, evo neću prosipati. Evo vidite kako sam vežbao, znam i promaši dugme. Evo ga. Sipamo vodu. Ajde, sipaj. Tri kante vode uglavnom treba da se ispere. Opa, ovo se ponekad dešava. Zaleti se jednostavno posle uzimanja vode. Da li zapne tamo za onaj kamen ili šta radi, stvarno ne bi znao reći. Ali sve u svemu. Da vidimo. 96, 97, 98, 98%, to je dosta. Sad, htio sam da zahvalim, samo da vidim kome sam htio da zahvalim. Mihajlo Jovanović, on mi je rekao gde mi stoji ona velika kofa i gde mi stoji ono sito sa čime mogu da vadim zlato ili kako god već da prebiram zlato. Ja to stvarno nisam pronašao, ništa mi nije bilo jasno kada sam ovo radio. Ali evo ga, znači ovo je trebalo pokupiti. Možete da to radite ovdje unutra, ali ja iznesem napolje pa to radim ovdje. Opa, to. Imate i ovdje prečicu, ne morate ići okolo kao što sam ja malo prišao. Evo ga. I ovo za opet ja okolo. Kroz vatru malo, nema veze. Za vađenje nageca. To. Sad prvo šta treba? Treba napuniti kofu s vodom. Spustite dole. Treba i ovo napuniti s vodom. Evo ga. Tako je. Stavimo to. I sada treba uzeti ove tepiće, ili kako ih ja zovem, podloge. Isprati. I kažem, bolje vam je znači da ostavite ovako kao što sam ja na 98%. Probao sam i na manje posto, ali onda dobijate manje ove komadića zlata i manje komadića dobijete nego. Da vidimo, evo ga, očistili smo jedan i drugi. I sada uzmete znači to, stavite ovdje, spustite kofu i idemo na ispiranje zlata. Evo ga, samo da vidimo, voda, opa, i prospete malo vode, pa onda opet, pa malo prospete vodu, pa opet. Opa, malo još grešim sa dugmadima, nisam baš tako, ali mogu vam reći da se ovako dobiju mnogo veća zrnca nego što sam juče dobijao odmah posle prvog da ih vadim. Evo, čak što više možemo izvaditi par komada, ovaj mi se deluje dobar. Da vidimo, 2 grama. Ha! Gde ćeš bolji? To, uzmi ovaj 3, opa, pa ovo su već komadići. Sad ćemo da povodimo ovo zlato. Kažem, počeo sam novi save jer sam onamo isprobavao i šta ja znam i trošio sam vreme i gluposti. I rekao, ajde da počnemo iz početka. I imate opciju u igri. Sad vi kako to želite, možete da prihvatite, možete da ne prihvatite. Ja nisam prihvatio. Samo da isključim ovo. Sa shiftom se, znači, ovo uzimate, vraćate. Dobro, mogu ovo istrest. Idemo sljedeća. Mislim da ima da 3 puta možete da iz ove kofe istresete to. Sad ćemo da vidimo. Spuštaj. Peri.
Isperi, spuštaj, peri, deri, prosipaj, spuštaj, peri, deri. I može u suštini, kako sam ja skontao, i ovako. Evo sad za kraj malo. Mada ne znam da li možda dobijete bolje komade kad ovako ili nešto. Idemo, pogledajte vi ovo, ovo je već... Ovo su već komadi. Znači tu... Au, ne, greška. Ne, sad ovo neće biti zlato. Nemoj mi... A, hoće. Nešto zbagalo se. Pick up. Kao što sam rekao, znači možete da dobijete, kao imate neku pomoć od igrice, ja sam je isključio. Dok kopate, dobijate kao neke nagece, možete da nađete. I boga mi sam ja, u onom juče nisam isključio, boga mi sam ja našao nageci od 20 grama i šta ja znam. I, ano, znači bukvalno vam olakša skroz igru. I ne mučite se kao sada ja. Zato kažem, ko voli nek proba, ko ne želi ne mora. Znate da ja ne volim čiteve i tako to, zato ja igram sve kako valja i meni ono deluje kao prevelika pomoć, nemam pojma. Opa, bit će tu za još jednom. I zato je nisam prihvatio. Da vidimo ovako. Isperi. Ovdje baš nema nešto puno, ali nadam se da će biti. Prospi. Čak ovako za napred sam nešto. To kad su manji komadići. Pogledajte vi ove komade. To su već... To je već zlato. Onda vidimo ovako. Ne. Čekaj, prećera ga ja. Možda ovako. Opa, a? Vidite, sad su tamo ostalo dva ova komada, dobro. Pokupit ćemo ih. Uglavnom, zato su vam te linije tamo da vam ostane nešto zlato, ali ne ide to meni baš najbolje. Pogledajte vi ovo ljude, mi smo već nakupili 15, 16,5 grama. 17 grama. Znači, skupili smo, imat ćemo odmah za onaj... Opa, 19 grama. To je to, ovo ćemo prosut. I imamo za još jednom, samo da vidimo. Tako je, i to je bilo posljednji put. Idemo. Spuštaj, vadi, peri, prospi. Spuštaj, vadi, peri, prospi. Mogu vam reći da deluje jako interesantna igrica, znači, ono, interesantno igrat, može i ovako malo, ajde, nemoj da mi izleti zlato, nadam se da nije ništa izletelo, približi malo ovako, i može vadi ove komadiće, ovo će biti komad, 2 grama, 2,4 grama je bio skoro. I ovaj mi tu deluje, evo ovaj. Da vidimo. Da, i ovaj je bio 2 i nešto. Izvadimo ovaj. Ovaj. Čekaj malo da... Šta ja radim? Pogrešno dugme, dobro. Dolaz vamo. Ti. I ti. Znači ovo je već 25 grama, ja mislim da će ovo biti par stotina dolara. Ili ti eura, ali u ovom slučaju su dolari. Pogledat ću još posle kad završim da li može da se prebaci u eure. Šta radim sada? Da, I idemo sada da prodamo ovo. Sada, možete da prodate odmah ovako, kako vam stoji. Ali, onda nešto malo manje dobijete. I da, ne vozim više iz prvog lica, nego znači ovako lepo iz drugog lica i mnogo je lakše, ili iz trećeg lica, kako kažu. Uglavnom ovako od spolja vozim auto. I mnogo ga je lakše voziti.
nisam juče ni kontao da promenim kameru, previše sam bio uzbuđen sa igricom i nov, nisam još kontao ništa. Kažem, malo sam sinoć kad sam završio snimanje isprobavao i još sam malo danas isprobavao i rekao ajde onda sad je idealno. Naravno uz pomoć Mihajla Jovanovića koji mi je pomogao, znači uopšte, šta je ovo, uopšte nisam znao da mi tamo stoji to, tamo, to, ali sad znamo. Idemo. Znači kažem idemo, znači slupao sam se na onom juče autu, odvalio sam haubu, znači otpala mi je hauba, ne znam sad u čemu je fora, da li kad sljedeći put lovadujem, da li će opet biti hauba na mestu. Ponao sam je u Pak Traegeru, odnao sam je tamo u svoj taj kamp, ali ne mogu ništa sa njom. Ali ovdje smo sad još celi za sad i nema naglog skretanja. Odmah se slupa. Ne znam da li ovdje ide voz. Ja kao da sam čuo nešto voz, ali nisam siguran. Sada idemo kod Blacksmitha ili kod Smithija ili već kako god da se zove. Idemo da... Sad ćemo pokazati. Znači možete da prodate ovako rudu odmah, znači 25 grama zlata, ovako kako je. Ili da napravite zlatnu polugu i da je odnesete u banku i da je prodate, što vam donosi više para. Nije neka znatna razlika sad u ovoj maloj količini. Možda... Pa nećemo trošiti gorivo, moramo i... ručna. Dobre. Znači, bio sam juče da tankujem, probao sam, natankovao sam ga punog i sve. Kažem, malo sam se zezao, sad mi to ne treba. Sad ovako. Evo, možemo sell ore, znači da ga prodamo ovako, neobrađenog. Dobili bi $882. $883, ajde. A mi to nećemo uraditi, mi ćemo ga melt. Mi ćemo ga meltat. Može. Znači $883 je onako bilo. I sad ćemo ga prodati u banci da vidimo. Pali Miško. Ne ugasi. Da vidimo koliko ćemo sad dobiti para. Trebalo bi jedno 900 i nešto da dobijemo. Znači nešto neznatno manje. Ali ćemo da vidimo i ovi tragovi kočenja što se pojavljuju ispred mene, to mi isto nije jasno, ali dobro, to je već neki problem u igrici. I ja mislim za ove pare možemo da kupimo sve. Ručna, gasi, ovako na sred puta parkiramo, nema tu nigdje nikog, tako da... To... Sell, gold bar, evo ga, 1004, znači 130 dobijemo više. Moram ga obeležiti. Sell. Evo ga. Apa. Sad već imamo $1000. Možemo da kupimo. Pali. Ručna. Okreći. Idemo da kupimo te... Zašto sad neće da se okrene napred? Stiskao sam previše ovaj C. Tako je. Evo ga, stigli smo. I idemo da kupimo stvari koje su nam potrebne. Sad ću ja uzeti prvo što znam da treba. Znači treba ova small water pump. Jednu, $200. Ima. Onda treba ovaj extension, tako je, dodatak. Može. Onda treba water hose tin, jedna. Može. I jedna ova fat. Može. I treba dve ove. Može. I šta sam juče se zezno isto otišao sve da probam, neće da radi bez goriva.
Aha, work light, ne to. Gdje su ove kante za gorivo? A, evo su. Kanta za gorivo mi treba jedna. Jerrycan, tako je. I filter za vodu. Ovo mogu kupiti. Panning system mogu kupiti još jedan, dobro. I filter, water filter. Eto, tako je. Da vidimo sad. Water pump, small, Hawkpine extension, water tin, Hawkpan mat 2 komada, jerrycan jedna, a to bi mogli uzeti 2. Pa ćemo obe napuniti sa gorivom pa da imamo tamo za rezervu. Imamo sad dovoljno para. I water filter može order. To je sad tamo na polju. I samo da ja provjerim to još jednom u žurnalu. Znači ovo smo sve uradili, ovo smo uradili. Vidite, ja uopšte nisam gledao, tu lepo sve piše kako to treba, ali nisam ja to skontao. Small water pump, kupili. Ovu jednu tanku, jednu debelu, kupili. Water filter, kupili. 2 ove mat, kupili. Ovu sa pumpom kupili i extension kupili. Sve smo kupili. Ništa nije zaboravljeno. Idemo sad sve to, opal ga je poređao. A mogo bi ove ovako male stvari da mi dozvoli 2 da uzmem, ali ajde. Nema veze. Čekaj, prvo će velike da... ovo da potrpam. Stavi. Stavi. Tako je. Tovari bre. Aha, i ovo moramo. Ovo je malo veće. I malo je bez veze kad hoda s ovim, ništa ne vidim. Ali dobro. Jes ga utrpao. A gornji ga malo tamo. To je to. Upalo je. Ovo. Može. A dobre, puštaj me. Tanko crevo. Koliko nam je ostalo? $629. Pa to je sasvim ok. Možemo da napunimo gorivom. Ajde, sipaj ovdje gorivo. Spuštaj. Može ovdje. Spuštaj, alo bre, ti da si tu stala. Ajde da mi se klatiš. Nadam se da nisam ništa zaboravio, provjerili smo 2 puta, nije ništa zaboravljeno, pali auto, kreći, idemo na pumpu. Da, to kažem, jučer sam lepo sve namontirao ja, vodu, sve. Malo sam se mučio naravno dok nisam to namontirao, ali skontao sam na kraju. I ja da upalim, da krenem, stiskam ono dugme, neće. Lepo mi kaže, nemoj zaboraviti da dopuniš sa gorivom, ono, a ja to nisam uradio, onda žuri nazad opet na pumpu, sipaj gorivo u kanticu, kupuj prvo kanticu, sipaj gorivo u kanticu, tako da sam sad pametniji, to sam odradio. Sad, već kad smo ovdje da natankujemo, imamo sad keša, može, a vidi mogu i, opa, nisam ni morao kupovat, pun. 90, može. To će mi odmah skinut. Tako je. Pun. 12. Može. I napuni ove kante. Opa. Šta je sad? Alo bre. Čekaj, ova je puna. Ovu moramo. Da, tako, u ležećem položaju. Pa manje će mi stati. Pa vidi stvarno, 20 litara. Ona mu je bilo stalo 40, ne. $. Sad ne, stvarno. Sad ću ja to isprobati još jednom. Moram to da probam, ljudi, da vidimo. Da li je bitno da li leži ili stoji uspravno.
Vidi ovo, čak možeš i da otvoriš i zatvoriš. Opa. Uzmi pištolj. Sipaj, može još da stane? Ne može. Onda sam se ja nešto malo pre... istripovo, dobro. Ovo je puno, ovo je puno. Krava. Hoću ja kravu da kupim da mi tamo muče. Da zatvorimo. Otvori. Ovo je zatvoreno, ovo je zatvoreno. Jesi ti zatvoren? To je to. Ti mi baš ne stojiš najbolje tu, a? Sad si na mestu. Idemo da instaliramo novo ovo. Da stavimo i da vidimo kako će to da radi. Vozi Miško. Ja sam mislio da je podne da zvoni crkva za podne, ali nije podne, tek je 2. Ne, tek je 2, nego već je 2, prošlo je podne. Da, ovo loaduje, znači ima na 2-3 mesta mape, loaduje ovu mapu i to je čao, tu nema pomoći. Tako je. Evo ga, moram ja izokretati ovaj auto, evo ga, opet on učitava mapu. Tako. Stižemo još malo. I ne znam, nije mi jasno zašto je sve ovdje tako kršovito, svi su neki, pa ga sve je zarđalo, sve je staro, auti su sve neki krševi. Tu ovaj još, da ga je, ovaj tu još, ma i taj krš, svi su neki krševi. A radi se sa zlatom, vade zlato iz zemlje, da tako malo para imaju, nije mi jasno. Ali sad šta da se radi? Ono, ograde su nešto izčvokane, sve je nešto. Da li možda ovo je ona prva, najjeftinija, možda onamo kad budemo išli, jer ima tu, kako sam ja vidio na mapi, mi smo sad ovdje na Old Arnold, to smo dobili čak i za džabe da iznajmimo za neki procenat, imate ovaj River Town, koji ja mislim sljedeći, pa Night Hawk Parcel, pa Pine Valley, to bi bilo to u suštini. Baš me interesuje da li je tamo malo to lepše sređeno, nisam išao li se vozam, iskreno ni neću sad ovako. Bez veze. Mora da se radi, ima posla oko ovog zlata koliko voliš. Sad, idemo da dodamo ovaj dodatak tamo. Evo ovako, toga znači ovdje dodate, cap, dodato. Sad treba skinuti ovaj jer smo kupili onaj sa pumpom. Ovako ćemo skloniti to u stranu da nam ne smeta, poslije ću ja to složiti. Ovo sam jučer bio tu nabio i samo smeta. I onda sam posle pomerio, to može ovako malo dalje da stoji. Tako je, crevo. Sad crevo, ovo je debelo crevo, znači kako god. In, out. Treba da stavite jedan ovdje in i ovaj drugi kontam, opa, u vodu. Evo ga, valjda. Crveno, ja mislim da sad ima vode, pun je goriva. Onda, sad ja mislim da se treba staviti filter, ja pravo tamo, sad ćemo da vidimo. Da mi filter ispao, evo ga. Mislim da tamo ide filter na ovo debelo crevo. Skinem ovo, bacim. Pa stani, jučer sam kupio pogrešan filter. Možda ovdje. Ne.
Ovdje ide filter da ne uvlači, aha. Onda sam negdje stavio taj filter. Opa, sad je zeleno, malo pre bilo crveno. Šta god značilo. Ovaj jedan pen. Da stavimo. Znači sada prolazi kroz 4 ova. Mnogo više. Bi trebali sada da dobijemo zlata. I ovaj tanak jedan kraj ide ovdje, a drugi kraj, koliko ja kontam, spuštaj ovdje, nismo doneli ono. Da, ovo sam i juče, isto sam ovo juče uradio i nisam mogu naći posle. I ajde da ne razbacujemo stvari, nego ćemo odmah to odneti i ovako tu negdje složiti da bude, da znamo gdje je, da ne rašutavamo stvari ovdje, pravimo samo nereda. Još jedan ovaj pen. Evo ga, 4 komada. A gdje mi je sad ono? Vidi jedna kanta samo. Ja sam izgubio stvari, ljudi, usput negde. Možete vi to da verujete? Tako je, ja sam usput negde. I sad? Ispao mi je deo, ispala mi je kanta za gorivo. Aj sam da otvorim da ja još provjerim jednom. Da nije negdje ubagovalo nešto, pa nije. Ja. Morat ću se vratiti nazad negdje. Evo jedna kanta na krovu. Dobro. A onda mi je ono čudo izgleda negdje ispalo. Sad ćemo se vratiti. Alo bre. Neće ovdje panicu da preskoči, pa to ti je. Bre. To, imamo 2 kante goriva, znači možemo raditi, možemo sipati u naš trak. Pa gdje mi je moglo ispast ono čudo? Ajde da vidimo samo da mi nije to ovako negdje. Dok sam izvlačio stvari ispod auta, nije. Nisam izneo, jeli? Nisam. Ono je ono. Pa nisam. Nije mi to negdje ispalo, nije. Ništa, moramo se vratiti nazad da vidimo gdje mi je ispalo. Ne vučem sa sobom, ima crouch? Ima. Nije. Negdje dok sam se okretao. Mora da mi je ispalo. Lol, ako je neko primetio kad je ispalo, ja stvarno nisam primetio. Ajmo. Šta se ugasio auto? Šta je ovo? Nije ovaj balvan. Nemoj da mi se auto pokvari. Šta ću bez auta? Gdje mi je moglo ispast ono čudo? Pravi sam. Da vidimo. Tu sam se ja negdje izokretao. A kraj priče će biti taj da mi je garant ispalo na pumpi još. Da sam ga iščupao. Ovdje nije. Moram lagano voziti, gledat pored puta. Ako mi neko već nije ukrao.
I stani, nisam išao s ovim putem. Ne, ovdje. I nisam išao s ovim, jeli, pored pruge, nego sam ovdje prolazio pored ovih mašina, pored policijske stanice i to. Tako je. Bio sam gledati ove cene mašina i to. Boga mi. Imaju dobre cene, 500, 600 hiljada. A 100% je na pumpi ispalo dok sam tamo se zezao sa ovim kanticama i to. Ili nisam ni utovario, će to biti kraj? Ovdje nije. Da nisam ni kupio. Stvarno ne znam, negdje se gubim. Bitno sam ja teo kravicu da imam na farmi. Otići ću u policiju da prijavim nestanak dela. A odavde sam sve pokupio, bre. Ljudi, pogledat ću posle u snimku šta se desilo. Neću sad mnogo da se zezam. Kupit ću još jednu tu. No pump, ne tu. Sa pumpom tu. Tako. Order. Najskuplji deo sam ja izgubio. Pogledat ću, premotat ću snimak ako vidim da mi je ispalo negde. Otići ću u policiju da prijavim nestanak moje pumpe. Šalim se, ljudi, naravno, ali šta da se radi? Nema i nema. Možda ću je naći posle. Nikad se ne zna. I da postavimo ovo. Tu sam se ja negdje izokretao, pa sam tu skoro uletao u ovo. Nije tu. Pa me tu nešto, je li izokretao, ljudi? Nema ga. Ništa, kažem. Premotat ću snimak, baš me interesuje da li mi je negdje ispalo. Jer kad ovako vozim, trebalo bi... Tu pored puta nešto. Ovo su sve balvani, jeli da... Nema veze, stvarno me baš briga. Ja kopam zlato, imam para. Možda negdje ugličalo, izgličalo. Ali kažem, pišite mi u komentarima ako ste primetili gdje je. Ako ja ne nađem, ali kad pogledam snimak naći ću sigurno. I evo ga, zbog ove stvari malo se odužila epizodica, ali ako ništa drugo ovo niste nigdje još vidjeli da se ide tražiti stvar koja je izgubljena. Biće još smešnije ako na kraju nisam ni kupio. Opa, otpašće mi hauba, bre. I toliko sam samo htio još da vam pokažem kako radi ovo upgradeovano. Pa ćemo u sljedećoj epizodi s tim da vadimo zlato malo, da zaradimo veću lovu, nadam se. Jer uskoro nam treba tier 2. A vidite kako to nešto propadne. Ko zna da je taj deo. Sam ga negdje možda ušutirao još u vodu. Nema veze. I sad nakačimo. Nakačimo, sam rekao. Tako je. Ovdje. Onda upalimo mašinu.
Vuče vodu, filtrirano i pogledajte vi. Ovo curi, neko zlato prolazi, ali ajde, nema veze, ne znam kakvo. I može, uzimamo lopatu. I sada ide mnogo brže jer ne morate da ispirate sa kofom. Nego samo trpate. Ove se pune. I kada se napuni, kada budu ove na 100%, sada ima 4. I vi ih samo ispraznite i eto vam para. Ništa ljudi, to bi bilo to za ovu epizodu, mi se vidimo u sljedećoj epizodi, a do tad budite mi dobri i ćao ste.